nemojte se vi, zdravo. Ako možete samo da se pomjerite. Hvala, gospodin. Ajde, begaj, Emro. Dobro. Jesi tu? Jesam. Sad slušajte me ovako. Koji ste sam vi gotov? kolege? Ti i Darko Koji ste idete vi? iza banke. Je. Pričite. Koji ste vi? Baron ide s vama. Šta idem s njima? Undercover. Da. A vi Ajde, legitimacija. postavit ćemo barikade tamo i radimo odbranu sa... Znači nećemo napadamo nego samo čekamo, nećemo ni idemo da ih rašamo preko puta, samo stojimo tu i čekamo. Šta hoće ovo? Jesam te pitao nešto? Hoćeš suspend sad dobiješ? 114 na poziciji prijem. Ko te gađa? Ne! Jebolite. Ne pucajte, alo.